Matea, čao. Čao. Dobrodošao u Estradni Leksikon. Prvo pitanje za tebe glasi, šta si mašta da budeš kao klinac? Prođi čiro, brate moj, prođi. Futbaler i nisam istrajao u tome, nisam bio dovoljno uporan i preto. Šta ti najteže pada u javnom životu? Podmetanje nogu, laži, izmišljanje, priča i tako, zli ljudi. Za koji novac bi ponovo ušao u reality? Nikog treći nego prošli put. Poruka sa Instagrama koja je najviše šokirala? Nepostojne ponude, ali nije su me šokirali, ali rekao sam se. A neke nage fotografije? Ne, nisam dobio to, samo devojaka dobijem, ali to mene šokira. Šokiram se, imam devojku, ali... Mislim, kao nije nešto što sam vidio prvi put u životu, nego kao, samo iskoliram, da. Koju devojku sam strade bi rado smuvao? Jednu, zato što imam devojku, lepom i moj jedina devojka bi smuvao na svetu. Sa kojim za drugarom nisi u dobrim odnosima? Pa ne bih ih imenovao, eto, možda neke bivše devojke i tako. Da li bi se sa nekom u njih pomirio? Ne. Dobro, koliko puta nedeljno vežbaš? Sad sam na nekoj pauzi, imao sam neku povredu, bio sam bolestan, ali kad vežbam 5 puta nedeljno. Šta bi promenio do sadašnjoj karijeri? Kad ti kažu ljudi kao ništa, sve je trebalo tako, ne. Znači, izvršiš... Da li se stidiš neki postupak? Stidim se ničega, sve je to, jebi ga, ali nešto bi možda malo drugačije, da bi nešto malo drugačije. Da, postoje neke stvari, ali kao ništa bitno, ne kajem se ništa specijalno drugačije. I reci mi, koji su ti planovi za naredni period? Izbacujem pesmu brutalnu, kroz 20 dana, otvorio sam showroom, butik, kvalo tamo, biznis prilika da svi neki zaprate, da ti ispate Instagram, vidjet će to je to. Hvala ti mnogo, želim ti mnogo sreće. Hvala ti.